Zdravo svima! Ja sam Anđela. Ja sam Nađa. Dobrodošli u naš novi video. Pre svega, pogledajte najveći balkanski giveaway. I učestvujte u njemu. Najveći balkanski giveaway! Pa svi vi možete da učestvujete. Da, zato se i zove najveći balkanski giveaway. Eksterni hard disk od 2 terabajta. Ima jedan dodatak, Sony PlayStation 4. Ovako, danas igramo touch, ali ne običan touch, nego sa kaznama. A za one koji ne znam šta je touch, šta ću ja da opisam. Ako imamo jedan špil karata podeljen na 2, tako da svaki ima po 26 karte. I sad trebamo da uradimo je da vadimo kartu po kartu i da na sredini ređemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, žandar, dama, kralj, dok se ne završi. I takođe, sve dok nemamo broj koji trebamo da stavimo ovde, moramo da stavljamo ovde pored. A ukoliko ja vidim da, na primjer, Anđela ima sedmicu, a ja dobijem osmicu, mogu da stavim kod nje moju osmicu. Da. A ukoliko ne stavim, ona može da mi kaže touch. I normalno, za to treba da mi da dve karte, jer je cilj da što pre nemaš karte. Ali mi nećemo da dajemo karte, nego ćemo udati krejon i nacrtati jednu crtu na licu. Tako. Ko bude više iscrtan, taj je izgubio. Da. Krećemo. I sad izvlačemo karte sve dok ne dobijemo jedan, da stavimo ovde i kad je stavljamo ovde. Da. Ko će prvi? Zimi za mi zum. Nije fair. Žandar. Žandar. I pričat ćemo vam karte da biste... Sedam. Bolje razumeli. Možda ima i nekih drugih metoda. Mi znamo za ovu. I za ova pravila, tako da ovako igramo. Igra je baš cool, pogotovo kada je trebamo na bazen da se zabavite sa možda igra. Jeste, preko leta. Stalno igramo karte i obožavamo. Babom i dedom, najčešće. Kralj. Kralj, da, pričat ćemo vam na glas. Da. I sad ja ovog kralja mogu da uzmem i da stavim na damu. Tako je. A, mogla sam njega kaži. Nisi zadotivala. Ajmo, ja sam kralja, da, da. I dalje izvlačimo, da? E sad kako kad stavimo, izvučemo opet. Pet. Ha! Vraćaš. I sad ja joj vratim moju peticu. I opet izvlačim. Petica. Petica. Ha! Vratila sam joj sve karte koje mi je bila dala. Da, da, da. Tri. Tri. I da, dok ona druga osoba ne završi, mi ne smemo da pipnemo kartu. Jeste. Dama. Jer to kad pipneš kartu je... Tač. Jao, dama. Tač! Spustila si, spustila si. A ne! Mogla sam da stavim žandara na... U stvari sam kad dama, u stvari je bio žandar, mogla sam da stavim na... Ne. Moj red. Ha, ona ne greše, stavlja mi sve. 8, 9, prije nju. 6. 8. Ja imam još malo, tako da ne moram još. Touch! Nije, gotovo, stavila sam ti. O bože, četiri imam. Ovo bi si mi ti dao. Jedan. Samo treba trojka. Priča tvoje karte. A, četvorka. Žandar. Petica. Trojka? Jedna, trojka. I ponovo, opet žandar. Imamo ovako žandare. Ja, pet, pet, pet. Četiri. Ali uvijek mi vrati to. Da, moram da joj vratim. Više me ovo nervira. Ja obožavam da igram ovu igru, tako je. Ju! Touch! Ja kažem da vidim koje sve karte imam. Si naravno. Ne! Znači ima dve, tako da i ja povedam. Brzo. Tri.
9, 10. 3. I igre kao prekidamo kad neko skupi ceo tab. Tako da vam... Znači 5 crte. Touch! Nije mi stavila trojku na dvojku. Malo da zaražem. Šta ovo radi? Pa daj, znam da si pritisla. Šako me to bolalo. Dalje. Šta ti je? 4, touch. Šta radiš? Pa ne smiješ da mi stavljaš kartu. A ćeš odlaći da mi ćemo crti gotovo igre? Ne, a sad ja igram. Ne, jedan igram. Da. O Bože. Ne, sa šta radiš? Da, dalje. A ne, stavljam mi dvojku na jedinicu. Ali najbolje što ti kreneš da mi staviš i onda ne možeš. Pa zeznem se, to trebam 1 na 2 ili 2 na 1 i onda se stalno ja tako zeznem i opet ovdje imam nekog glupog žandara. Ovo je žandar. 10. Kraj. E, sad. Slobodila se jednog žandara. Da. 5. Još 6. Mislim, čekaj ovako se došli. 4. 5. 6. Ha, dama, kralj. Ajde, dalje. I sad bi treba kec. 9. 3. 10. Kralj. 2. 4. 6. 5. 6. 6. Gdje? 9. 10. 3. Mogu sam da ti kažem touch. Ja nisam. Stvarno. Kralj. Stvarno. No, kako kralj. Ajde. Ne, prosto ovo nije fair. E sad imaš kic. 1. 3. 4. 5. I 6. Nije še mi 6. Ja znam sve karte sad na pamet. Dama. 9. Žande. Trojka. Dama. 6. Ovaj, kralj. 9. 10. Touch! Igra je gotova. Lepotice moje. Ne! Zašto u ovakvim igrama uvek gubim? Ja baš volim ovakve igre. Ja u ovim igrama uvek pobedim. Tako da, eto. Čak, meni je malo fali koncentracija kad idem ovu igru s nađom, a ona ima i previše.
To bi bilo to, nadamo se da vam se ovo svidjelo. Ako jeste, obavezno lajkajte, komentarišite i naravno nemojte zaboraviti da se prijavite na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao! Ćao!